preko Romanije nosi zavet da se barjak za slobodu vije. Svetog Save kad se narod oko njega smije, dani slave ja u zoru ispratišu drago. Đurđev dan je. Ovo nije zemlja, krvi i meda, ovo je poslednja meća. Nije ničija prčija, igračka tuđina, nije za udarce vreća. Ovo je Božja volja, od stega sloboda i vera, republika neba. Ovde ne treba fenjer da nađeš čoveka, na pruženu ruku u oči se gleda. Kosovski zavet svakog je dana, svetlost iz jama, vaskrs iz rana. Džabe si logori, procesi, progoni, naša će se na gospodu da progoni. Temelji tvoj, veći heroj, pred sudom jazavac ponovo stoji. Nepravde trpiš da narod se spoji, koridor je simbol za večnost u borbi. A naši su stovi da klinci su bolji, da svoje se čuva i da se ne bojiš. Borba za srpstvo. Put je trnovit, budimo ljudi je najveći podvig. Drugom oprosti, za njega se moli. Ostajte ovde i jako vas boli, a srce kad stane u grudima mojim vi javite majci. Za uvek je volim. Duga je puška, tužno se gusla, jedina srpska si ti. Duša hajduka, ognjenog vuka, jedina srpska si ti. Odbrana srpstva, tvrđava čvrsta, jedina srpska si ti. Božja ruka jača od suda, jedina srpska si ti.